I da zaključimo na kraju kate. Ti si nabijen kimeo, imaš mnogo kime, ali su te promjene male. Od samog starta treba ovdje gdje si došao tu, samo mali zastoj da praviš, onda da pokažeš brze elemente. Onda kad ova dva elementa radiš jako brzo, ti si eksplozivan, brzan, ali malo uspori na uštrb da pokažeš energiju tela, kako se telo u stvari ponaša i kako se telo kreće, kako tvoje telo prenosi energiju od podloge. Ti imaš fizičku snagu, ali moraš da to pokažeš. Da bi efekt bio bolji, probaj prilikom okreta, uvek ti kasnije ide telo, uvek ti glava i ruka radi. Znači uvek ti glava kasnije. Probaj da prvo ide glava, pa onda da dođu ruke. To moraš da probaš da razmišljaš na taj način. Na kraju kate sam primetio da si radio ovdje jedan, pa se ova noga pomerila. Ne pomera se ta noga, nego ona je oslonac, hop, ova druga se pomera. I kata je se završila.